Poštovani gledalci, nalazimo se na imanju Srpske bratske pomoći. Povod za naše druženje je bilo neko simbolično obeležavanje 12 godina rada Srpske televizije. Nije baš vreme bilo naklonjeno nama, ali zaista naši prijatelji su ipak došli i po ovako tmurno vremenu da nam osveže dan. Da, eto, snimimo par trikova, što se kaže, oni malo će ne trener da nam pomogne, gospodin Živan, a on će da nas nauči, na primjer, kako treba pucati penale. Naravno, tu će biti... Najbolji izvođač penala, evo ovde na Srpskoj bratskoj pomoći je Janko Ristić. Čestitamo.
Hvala, hvala. Janko, Janko! Evo, publika je zaista oduševljena sa Jankom. Odlično. Znači, Janko, vi igrate za Ujedinjene Srbe, tako? Da, da. Koliko dugo? Godinu dana. I kako ste zadovoljni? Prezadovoljni. Evo, novi trener stigao. Jest, jest. Dobro, dobro. Neće ga menjati. Zadrša Buzić, je tako? Jeste. Vi ste odlično branili. Da li vi obično... Evo, Buzić! Danas mi išlo dobro. Danas je išlo dobro, a da li obično vi branite? Ne, ne, ja sam inače centrofor. Centrofor? Ali vi te uspeli ste i da branite, dosta dobro. Pa izgleda nešto sam naučio gledati fudbala. A gde vi igrate? Za Morovu. Kako to ide? Ba, za sad ide dobro. Jeste zadovoljni? Ekipa, sve? Pa, zadovoljan sam. Koliko često trenirate? Pa, 3 puta sedmično. A dolazite ovde na Srpsku bratsku pomoć? Pa, svaki subot. Da je Janko Ristić najbolji izvođač penala i on je to zaslužio. A Saša Puzić je sigurno najbolji golman, jer je najviše penala odbranio. Zaista interesantno, evo vi ste, i, evo meni lično, dali neke savete kako da se pucaju penali. Koja je tajna? Tajna je da date gol. Nema tajni. Znači, precizan oštar šut i to je to. Evo, mališani ovde su trenirali takođe, devojčice. A, to je lepo videti na bratskoj pomoći, da ih bude što više i u što većem broju da dolaze što češće. Evo, ako gledate, pomislite onako u vašoj karijeri, zaista je bilo napeta situacija kad se izvode penali, a to treba čovjek da ima dobre živce, dobre nerve, tako? Pa tu, ko nema dobre živce, ne treba da gleda. Treba da ode u slačionicu odmah i da mu jave rezultat na kraju. Ne, nisam mislila za navijače, nisam sam za izvođače penala. Za trenera isto tako, koji ne može da izdrži pritisak penala, on ne treba da gleda penala. I to je opravdano. Jel dosta, u dosta slučajeva penale je odlučio, tako? Pa da, odlučuju u mnogo utakmica, pa kao i danas. Evo ovako, šta mislite, malo druženje je bilo uspešno? Bilo je super, treba samo više da dođe ljudi ovde na bratsku pomoć i da se okupimo u što većem broju. Evo, vi ste došli u Ujedinjene Srbe, ja se nadam da će biti dosta novih podmlatka, tako? A ja očekujem dosta mladih igrača da dođu u United Srbs, već smo oformili jedan mladi tim koji broji 20 igrača i sad pokušavamo još da privučemo naše srpske dece da igraju za United Srbs. Još vam hvala što ste odvojili malo vremena za naše gledalce srpske televizije. Znači, poziv svi da dođu na Srpsku bratsku pomoć, je tako? Ja bih pozdravio radio Srpsku televiziju i čestitao bih 12 godina postojanja i želim još dugo. Govorim ovde sa trenerom drugog tima, Ljuba Perić je sa nama. Vi ste trener drugog tima Ujedinjeni Srba, tako? Da, Ujedinjeni Srbi koji traju 1972. godine, uspešno pobeđujemo, iskupljamo mladu decu, pozivamo sve druge da dođu, što većem broju, da se druže, bolje mi je ovde nego kraj televizora. Lepo društvo, lepa atmosfera, zdrav sport, uvek dobro došlo. Zaista fantastično. Evo, videli smo jedan od vaših igrača, Janko Ristić je izabran za najboljeg strelca izvođenju penala, tako? Da, jeste, Janko je fantastičan, voli fudbal, voli sport i rado dolazi na fudbal. Nije bio za vas to iznenađenje? Nikad iznenađenje, Janko je fantastičan igrač. Fantastično. I neka poruka našim gledalcima, gledalcima Srpske televizije? Poruka je velika, podržimo sve naše organizacije, Srpsku televizoru koje se vi borite dugo godina, podržimo sve srpske ustanove, sportove i to sve što god više možemo i uvek dobro došli. Srbija! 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 Jedva čekam da nedelja dođe, da na nam ili na vrata nedelja dođe. Ovo je proslava uoči Đurđevdana. Na početku, naravno, naš domaćin, bolje rečeno domaćica, Tamara Vesna, koja je zaslužna za postojanje i rad Srpske televizije. Tamara, izvoli. Ja bih htjela samo da se zahvalim mnogo upravi i svim članima.
članima Srpske bratske pomoći što sam dali ovu šansu da mi budemo ovde sa vama da ovako lepo obeležimo početak 12 godina rada Srpske televizije. Mi ćemo vratno praviti i druge proslave, ali ovo je to prvi put da smo ovde na Srpskoj bratskoj pomoći, zahvaljujući Mići, on je i gradi, oni su bili uporni, kaže Tamara, dođi na Srpsku bratsku pomoć.